moći. Idem moći. Ajde ti. Idem moći. Dic moći. A? Zima. Zima. Pa velika zima. Jeli tu ne? Di ste? Ajdemo. Idemo moći. Ajde, biža, biža, biža. Idemo. Ajde. Biža. Ajde. Biža. Di si, Katana? Di je Katana? Di će Mila? A di će ti? Ajde, Mička. Ajde. Mišu. Ćemo da idemo unutra? Ajde. Idemo unutra. Ajde, Miša. Ajde, uđemo. Ćemo ući? Ajde. Di si? Ajde, dođi. Ajde. Ajde, Miša. Ajde. Viđa. Ajde, Mika. Di su moje bačke? Di su moje... Nema di si tući. Ajde. Ne treba se tući. A di si ti gore? Šta mi će? A di ćeš ti? A? A di ćeš ti? Ne vidiš se.